Bojane, interesuje me sad, da li Srbija zna za tebe, da li Srbija ume da naše ljude, umne ljude koristi? Pa dobro, u principu to je generalno osetljivo pitanje. Ja sam u mojoj struci poznat, da kažem, u nekoj toj, u nekom tom delu populacije ili javnosti koji se bavi tom strukom. Svojevremeno sam, kažem, još u Srbiji sam imao dobru karijeru i u toj nekoj novoj oblasti koja se pojavila u to vreme, sam napravio neki tim koji je bio lider u Srbiji i objavio sam neku knjigu u tom periodu koja se i dan danas, mogu da kažem, srećan sam da se i dan danas koristi na nekim univerzitetima kao literatura za neke predmete. Tako da je to, ali u nekom domenu nisam, da kažem, nešto popularan kao estradne zvezde i tako dalje, ali u tom nekom domenu struke mi ljudi znaju. Da li oko tebe, New York je veliki grad, da li ima naših ljudi, pa ajde da malo suzim, da li ima Piroćanaca, da li se srećeš sa nekim? Ima, naravno, ima puno naših ljudi, kad kažem puno, to je, ja mislim da su neki podaci da ima nekih 30-40 hiljada ljudi sa naših prostora, poreklom. Ima nekih, da kažem, grupa, Facebook grupa i tako dalje, Srbiju u Njujorku, gde naši ljudi se komuniciraju, ima nekih događaja gde se okupljaju. Mi se družimo sa nekim ljudima od pre, da kažem, 5-6 godina, imamo i, da kažem, neke jako dobre prijatelje, Piroćance, tu je Nino Slavac sa porodicom. Koji su to? Pa meni neke. Koji su to? Pa evo, znači što se Piroćanaca tiče, baš sam rekao, znači Nino Slavacić, on je radio, ja mislim, u Meridian Banci kao jedan od direktora, ali pre 5 godina su i oni došli u New York, ja sam porodicom. Reci mi, na koji način držiš kontakt, pre svega s Pirotom, a potom, naravno, sa svojom zemljom? Pa, generalno, sa prijateljima i porodicom u Pirotu se čujemo ovako kako god mi sad pričamo, znači preko WhatsAppa ili Vibera. Jednom godišnje dolazimo u Pirot, to je uglavnom leti, preko leta provedemo nekoliko nedelja, mislim, dolazimo u Srbiju, ja sam otprilike nekih pola vremena provedem u Pirotu, pola vremena provedem u Beogradu, gde smo živeli pre odlaska u Ameriku. Što se samog Pirota tiče, stvarno volim da dođem u Pirot, da se vidim sa društvom, sa prijateljima, obiđem pirotske kafane redovno svako veče, jedem burek od Obrice ujutru, svako jutro, to mi je, da kažem, omiljeni zdravi doručak, pošto se ovde hranim zdravo, malo da damo i duši oduška kroz najbolji burek koji se par za mene. Obožavam, pošto sam, da kažem, aktivan sportski, obožavam svako jutro, znači možete me vidjeti kad sam u Pirotu, svako jutro sam na keju, nekom trčanju i to je to.